Lopta je kod Ivanića. Kakav potez Ivanić. Prilika je. Tula vodi Crvena zvezda. 2-0. Strelac je Ohi. Za napadača je izuzetno bitno da bude... Da bude tamo gde je akcija, da u ovakvim situacijama bude tamo gde je bio Ohi. Sačekat ćemo još malo nove izmene. Spremio je Saša Ilić.